не нападнута, а єданін де оє індоктриніран, і то верло тежко, і успели су да їх увуку у директне фізичке акції проти нас, у єдан фанатизован мілітантний однос. То не напад на албанську омладину. Не, кад ми нападамо націоналізм і націоналісти, било у коликом брою вони били, ми онда баш хочемо тај народ из чих редова има национализма да га извоимо и да онда уперимо оружје против они који су против револуције. То тако треба сваки. Сваки национализам. И овој албански, и црногорски, и турски који год био. Препустили смо омладину. Препустили смо омладину, драги другови и другарице. Не само на Косову. У Југославији имамо тај проблем. Али на Косову поготово. Они Срби и Црногорци који страдају с Шриледжија, страдају њихови поштени комши Албанци. Али, нажалост, не бију се заједно. А то фали нама. Па нам се онда чини чудним што се Срби и Црногорци коначно морају да дају отпора. И то свим начинима да их не газе. А било би добро и боље и једино могуће да заједно се боимо. Заједно се боримо. И кад се угрозе Србин, и кад се угрозе Албанец, и кад се угрозе Црногорац, и кад се угрозе Турчин. Другого пута нема.